Danas ćemo da igramo A desert, ali sa nismo stigli autobus, do 500 autobus. lajkova. Mi ćemo da, onako ćemo da snimamo. I kao što vidite, rekli smo da ćemo da vozimo autobus i Evo vozimo sada vozimo. eto vidite. Kao što vidite, Idemo. Idemo ljudi. Znači bacite like. Evo da kažem stop, tako. Ti pričaš? Ej, ali, poslije ja vozim. Kristijan, polako. Za 5000 metara. Idemo 80, 92, 92 i 93. Idemo ljudi, idemo. Ajde stani. Ja malo da vozim. Ajde, autobus, crna boja, tako. 55, ovako ima kamen, male, velike. Znači baš situacija, idemo. Idemo ljudi. Idemo 67, sad 75. Svetlo, nikak idemo ljudi. Polako, daj ja ovo. Idemo tamo da kuću. Ti me šušaš. Ali... Šušaj me šta kuću. Idemo. Hajde. Umreo. Evo još jedan. Evo umreo. Ljudi, bio sam samo da nešto. Ja vozim, slušaš, ja vozim do 10.000, ti si vozio do 5, znači ti 5, ja 5, 10.000, tako? Ljudi, obavezno postavite subscribe, jer Pepe pređe koliko? 100 subscribera. 100 subscribera, to je neverovatno. Da. Ja ću morat da pređem 80 subscribera, molim vas ljudi, pomognite mi da stignu 80 subscribera. To mi puno znači i to je to.
To je sve što želim od vas. Mi ćemo da stavimo ovo. Ja vozim. Ja vozim. Dobar autobus, da voziš, znaš, veliki, puno, daj kod mene, ne znam da staviš. Čekaj, polako, evo. Samo moment. Evo, otvori vrata i idemo gas. Idemo ju jaja. Vozimo se. Sad sam oskoro oprozor. Kako da skače? Čekaj. Evo. Idemo. Ne znam što. Evo, gdje idemo? Čuje se... Si vidio? Kako je letio ovo zonu? Bravo. Haha. Još malo gotovo ti vodi, šegi. Ne može ništa, ajde be. I onako imamo na... Ha? Ajde sad, ajde imamo sve, znaš. Pa imamo sve. Nemoj! Šta si uradio sad? Šta si uradio? Idemo ili ne? Idemo. Pali svetlo. Kako ti kažem? Nemoj! Ajde, pa pali svetlo. Mrak. Ajde. 46.
idemo. Koju stranu treba da idemo? Gde? Koju stranu treba da idemo? Šta kažeš? Koju stranu treba da idemo? A ja pusti, ja ću vozim, ajde. Ajde. Hoću ja. Čekaj da izađem. Ajde. Ama nemo to da radiš. Evo kako to. Dobro. Idemo. Idemo da udarim banderu. Teraz si radio, bre. Ništa, A? ništa. Šta si radio? Dobro, Čekaj, ja nije pojem ništa. da vozim. Ja. Ajde, Ja vozim. Ti voziš iza. čekaj. Ajde vozi. I to je Daj to od ovog request, videa, bre. nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećem videu, čao. Pa, vidimo se. Ćao, da vidim se drugi video. Da bude like 550 lajkova. I to bilo to i pozdrav i čao.